E, nemoj, nemoj, samo minut. Samo prođemo Evo, video ja ću zapis. nagrijeti televiziju. Čekaj, čekaj, ti ćeš mi trebati. Ozbiljno? Nemojte, ljudi, kako ne to čekaj. Aha, dobro. Šta? Da mi je ovaj, e, drži samo. Ovo. Ti ja? Dobro. Čekaj, ajmo kod ovo. Ajde ovamo neko, Gašo. Ajde daj što se ovaj put je sprungo. Dođi izbliži, dođi izbliži. Ma daj prvo ovde da napravimo grotu za kuću. Evo, brate, izbliza se zvučnik ne vidi. A ko će se vidi zvučnik? Može da ovde. E, daj njem. Daj mi sloba. Zvučnik da se malo vidi. Da se vidi zvučnik, evo Ivan Nikolić. Pa Popčićem? Da, da, da. Nama, ajde, ajde, ajde. S nama je Radoš Maksimović iz firme Player, predstavnik grupe firme Player. Reci nam malo, šta je firma Player izlagala na sajmu ove šta godine? Šta je to novo ove godine? Posetiocima priredili čak tri mega premijere. LS50 Wireless, Klipsch Heresy 3, MK3 i lepotica Blade 2. Blade 2, to je premijera kod nas, yes, tako? To je premijera na ovim prostorima. Možda i jedan od najzapaženijih zvučnika ovogodišnjeg sajma. Šta možeš o tom zvučniku još da nam kažeš? Razvijan je, generalno, ovo je njegov nastao iz Blade 1. Ovo je umanjena verzija Blade-a. Sam inženjering je majestran, generalno, jer inženjeri Kefa nisu uopšte imali ograničenja u budžetu. Znači, ovde je sva fantazija u komorama, kako ovi driveri stoji, kako sviraju u fazama ovi basovi, mid basovi, i naravno u ovom momentu najbolje što Kef može da pruži je visokotonac, koji je naravno zaštićen, a ima i takozvani waveguide, koru pomoranđe, da rasipa što bolje visokotonac. Tako da je u svakom slučaju jedno oličenje Audi inženjerinja. Reci nam, koja je elektronika svirala sa Kefom? Pa, trudili smo se da uparimo ono što Kef generalno i traži za uparivanje, a to je ili Arkham ili Hegel. Mi smo zastupnici za oba brenda. Za ovu priliku smo se zbog relativno, ali kažemo, veće sobe ili srednje velike sobe odlučili za Hegela. On je 2 puta 250 W, čist torus AB klasa, nekako ono na što su i prezenteri Kefa i insistirali i što oni rade prezentacije širom Evrope, tako da je amplifikacija izabrana po njihovim nekim, ajde da kažemo, normativima. Kaži mi, kakve su reakcije posetilaca? Ja se nadam da su ok, mi smo imali pune ruke posla, non stop je bila puna sala za prezentaciju. Danas, kad je, na primjer, udarni dan, nedelja, kad je Blade svirao, ovde nije moglo da se diše. Znači, nije jedna jedina igla. Ja se nadam da su i u takvim uslovima Blade dvojke dokazale da su trenutno među poželjnijim zvučnicima na audio planetu. Hvala puno, ovo je bio Radoš Maksimović iz Hvala naše firme Play. Hvala vama na intervju, pa se vidimo u nekim sledećim hi-fi avanturama. Hvala puno.